O, pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje, dobrodošli u novi vlog. Kao što možete da vidite, današnji vlog počinjem od svoje kuće, sada je noć, 6 sati uveče je, za sat vremena imam bus za Beograd. Idem u BG zato što sutra ujutru u pola 8 imam avion za Zagreb, tako da moram baš rano da ustanem. E sad, pre nego što krenem na ovaj put, htio sam samo da vam pokažem nešto što sam dobio od Full and Go kompanija, ako se sjećate onaj skuter što sam uradio, što je otkino video, hvala vam puno na podršci. Od njih sam također dobio još neke stvari koje hoću da vam pokažem i jednu stvar kao specijal u ovom nekom malom videu i to hoću da poklonim i Sanetu. A to je ovo, za vrijeme skutera kada sam dobio, dobio sam i ove stvarčice ovdje. E sada, ovdje šta se nalazi? Imamo smart kofer koji je dobar za putovanja. E sad, ja idem na više dana u Zagreb i on neće da mi pomogne zato što je jako mali, a ja idem na više dana tako da nosim više stvari, a i iskreno nosim veći kofer i zbog opreme. Pošto tamo nikad ne znate ono ko će šta da vam pokloni u bilo kom trenutku, tako da hoću da imam neki kofer koji je malo veći, ali ovaj, kada idem kod Jane, ili tako nešto, bukvalno je vrh, brate. Imate aplikaciju preko koje možete da ga nađete, imate SIM karticu za njega, ubacite SIM karticu i ima GPS i možete da ga nađete gde god se nalazite. Jako je kvalitetan, jako je dobar, čak ovdje ima i za ključ, ja sam se jednom zeznuo i stavio sam ovo unutra i zaključao sam i ključ sam vratio unutra, bio je mala kao rupa i nismo mogli onda da otvorimo kofer. Sani i ja smo glupi. Ali da, ovaj kofer je odličan za nekog ko putuje ono na 2 dana, na 3 dana i to, tako da on kida. Također, ovaj ranac sam odlučio da poklonim Sanetu zato što znam da mu treba ranac, a ovaj bukvalno kida. Kao što možete da vidite, ovako on izgleda, ima ovaj dvobojni deo. I by the way, zapratite njihov Instagram profil, imat ćete dole link u opisu. Bukvalno je odličan, ono, ima dosta mjesta, imate mjesta za laptop, kao što možete da vidite unutra. Možete staviti i laptop. I također ima jednu mnogo dobru stvar, a to je ovaj kabel ovdje. E sad, šta te kabel radi? Uz ovaj ranac, kada ga kupite, imate inače sve ovo na njihovom sajtu, tako da obavezno ga posjetite, imat ćete dole u opisu. Kada kupite ovaj ranac, dobijete ovaj power bank od 20.000 mAh, ako se ne varam, 20.000 mAh, dobijete njega i vi ubodete ovo tu, ovako, i sve što ubodete ovdje van ranca će da se puni preko ovog power banka, tako da ne morate u rancu da tražite power bank, nego samo ubodete ovdje i punite vaš telefon. I također dobio sam ove Bluetooth slušalice koje kidaju, plava boja, mnogo mi se sviđaju. Također i Jana dobila u roze boji sve ovo što sam ja dobio, tako da ja sam dobio muške, ona je dobila ženske. Ja ovo ne mogu da otvorim, ljudi. Evo ga. Evo ga, oh, konačno. Ja da sam čekao da ih otvorim, ja tako ću da vidim kako su. Ok, ovo su cijele slušalice sada, samo da vidimo što imamo ovdje. Ok, imamo punjač, onda ovdje imamo slušalice, ok, to je to, lagano. On-ear su, tako da mogu lagano da možete lagano čujete sve oko vas. I također imate ovaj njihov prelep kabel koji ide uz njih da povežete direktno sa telefonom. Tako da možete tako, a možete i putem Bluetootha i to je to. Jako su lepe i za njih također imat ćete link dole u opisu. A ja sada se bacam na put. Obavezno ih zapratite na Instagramu Full and Go, vidjet ćete dole link u opisu, a mi sada idemo za Zagreb. Evo sam ispred auta, spremam se da idem. Idem u Zagreb, ovo upalile se anđelske oči. Evo ja putujem, ljudi, ka stanici, bukvalno mraka, fazon pola 7 je. Oče moj, ti ne putuješ ove godine stavljeno? Ove godine, prve godine, da. Infogame. Oče moj ne putuje. 4 godine si putao i sad ne putuješ. Ove godine radim kuhinju. Da, jeste, ljudi, radi kuhinju. Sad ne znam koliko vi mene vidite, ne vidite mu uopšte. Sad, ljudi moji, sad nas vidite, znači, moj otac ove godine ide zato što čovjek ima obaveze, razumete? A radim kuhinju. Ali vas pozdravlja. Sve, veliki pozdrav za sve. Veliki pozdrav za sve ljude tamo. A mene ćete da vidite, šta da vam radim? Ja sam u autobusu. Ne znam da li me vidite. Sad još malo postižem, bukvalno za koji minut. Čekaju me Sani i Gug na stanici. I onda idemo kod Jane da prenoćemo u stan. Pošto je ono u Parizu. Iskoristi stan, bre.
sad me već vidite. Ok, još uvijek sam u busu. Prošle 10 minuta, slagao sam da za koji minut stižemo i jebi ga. E, ti spavaš? Ne spavam. Ne spavaš? Aha, vozim se u autobus, evo vidim Beograd na vodi. Ne piše? Ne piše, samo su velike zgrade. Sinke nad Balkanom izašao, ujebo te, ne sevi. Pa ne, ne sam pokrao, ja sam ovdje i sjavit. A gde je Guha? Guha da dođem, da će Guha, pre njega sam došao. Pa u isto vreme kupela i šumatori na teresu. Pa mi, ja sam na 5 minuta od stanice. Ja ovo me tu, za 5 minuta sam tu. Evo ga, zove, zove. Ajde, ajde. E, nega san, e, nega san. Eno ga sane, vidio sam ga. Vidio sam, ne znam da ste vi videli sanete, ja sam ga vidio. E sad, pošto su promenili stanicu, ja ću 100% da se izgubim. Daj Bože da znam da treba da idem. Hvala. Prijetno. Ok ljudi, evo mi izašao sam. Tu mi je kofer, tu mi je sve. Sad nadam se da neću se izgubim i onda nađem sanetu. Zagrlite me, ladno mi je. Hvala. Moj kačket na sremeni. Pederi, neki baš umar. Malo je gej, brate. Morali smo se ližem. Mislim, ja sam stigao. Pa dobro, oni su sad upravo stigli. E, snimio sam ti iz autobusa. Ozmjeno. Pa da, stoja se i vamo. Pa ti se jedini dimiš. Kod ekrana, od svih ljudi koji tamo stoje. E, bukvalno to. Jano, ko zna kako ćeš stan zatići kad se vratiš? Znači, kaos. Reši. Opa. Evo nas ljudi, taksista nam naplatio malo, baš smo srećni. Jako. Veliki pozdrav za poštene taksiste. Što ne počinješ vlog, imaš i kameru, imaš i sve. Ja sam počinio vlog, prvi vlog. Počeo si vlog? Da, kod kuće rekao. Pa ništa nisi snimio, nisi snimio ni moj doček, ni ništa, baš si rjetar. Realno, brat. Rekao, ako rećiš taj tvoj footage kad smo se videli. Kule će ti dam ja moj footage. Čekaj, sad da se zahvalim mom bratu, kumu, muđi. Inače, ovo je moj kit objektiv. Jeste, kit objektiv. Nemoj da me... Ubodi ga, nemoj da ješ gol. To, Sane, uvodi, to... Mora se čuje, ajde. Klik. Neće. Još. Neće. Još. Neće. Još. Čuj, čuj, polako, polako. Znaj da fokus radi. Koji bil me za čovjeka, ne bilo je. Ja sad ti nasnim. BAM! Se svi snimamo ovako međusobno, kao ne? Da, ajde svi ja se snimamo međusobno. Češ ti ja počneš vlog sad? Wow. O, brate, na šta liči, skini to, molim te. Kako to možda? Skini to, čovisi, molim te, skini. A ne, ovo će tamo, brate, razumiješ, ja sam isto stavio, jebi ga. Ali kako da nosim, brate, ovako, zar mi... Brate, drži ga ovako, jebi. Ali, da, ali kako da ga posto... Ali ne želiš tako da ga nosiš. Ne želim da ga nosim. Da, zato što moraš da ga skineš ovako, bukvalno mora odavde da ga skine i onda da ga ispravi da snima vlog. A inače ovako ga drži u jednoj ruci, brate, ko što ću ja da držim ovaj. Jes smeta, brate, mamu. Smeta, evo. Pogotovo kad snimaš, ali vidiš što? Da, vidi kako je tamo. Brate, gledaj koliko se vidi, me. Da, mnogo dobro, mnogo dobro. Našta te ovaj ambijent, znači, razmišljaj da nema, znači, kamere sad, nema ništa. Nema kamere. Nema cigare, nema telefon ovdje, nema ništa. Nema cigare, nema ništa. Okej. Spušteno ovako. Red Dead Redemption kada igramo poker. Poker. Znaš što je meni bilo u glavu, bez obzira što nisam igra. Dakle, moj, znamo se, bre. Ljudi, uglavnom, sada ćemo da blejimo ovde, ujutru u 7:30 imamo let, tako da negde oko 5 bi trebali, 5:30 da idemo na aerodrom, čisto da budemo na vreme, jer ja sam prošli put kad sam išao zakasnio i morao sam autom sa Serbijanom da idem u Zagreb, tako da GG. Sad idem uvek na vreme, tako da ono, i to je to, mi ćemo sad ovde malo da blejimo i... GG, razumete nas, brate, ono ide ga. Bam, kutu sam internet. Dobre. Uglavnom sad čekamo da nam stigne kana pa ćemo da jadamo i tako. Zži, zži, omi, zži. E, ne znam, da li izbacim, neću ovdje izbacim kao vlog, brate, sutra ću izbacim, snimim kao vlog, znači sutra izbacim, ono mislim, ono, razumete me, doviđenja, čao, peace out, what's up, me. Fjum, tranzicija do jutra. Fjum. Ne daj bolu da te slomi,
Ne daj suza da ti krene, ne daj bolu da te slomi, ne daj sane suza da ti krene. Dobro jutro, dragi gledalci, evo nas, ustali smo 4:30, vreme je za putovanje u Zagreb, znači putujemo. YouTube video koji je snimljen juče u 18 časova bio je skinut sa YouTube-a zato što neki YouTuberi su imali problem sa njim. Nažalost, nismo mogli da snimimo video do kraja, da ga reuploadamo na neki kanal, ali vidjet ćemo da li od Sursa možemo da dobijemo nešto novo. Hajmo da sačekamo i da vidimo kako će ova situacija da se izdogađa. Če počneš vlog? Evo hoćeš, brate moj? Ha? Nije pet, brate, ali si rekao će se tušira, si rekao da smrdiš. Ba, dobro, jeste, to jeste. Pa onda ustaj koji kurac. Evo vas usta da vas jebem, ja uvijek moram prvi da ustanem. Ajde, ako idemo ono do aerodroma kako bi otišli avion, sa avionom u Zagreb, tamo stigli, otišli u hotel. Šta ovaj Sane jede govno, brate? Ljudi, nosim ove naočare iz razloga što imam kameru. To je moja obeća. Imam kameru na njima, tako da neki deo vloga će biti snimljen s ovim naočarom. Eto, čisto onako da vidim kako će ispadne. Tako da, GG. Ko je išlo more? Jebi ga. Ja, ljudi, moram smeće da bacim ovdje. Zašli smo napolje. Tako da sve je cool. E, hvala puno. Prijatno. Opa. E, pa dragi moji, evo nas na aerodromu. Idemo sada. Kako mi je čudno kad sam ovdje bez Jane. Znaš kako mi je čudno? Jana ti uvijek u fasonu... Aerodrom. Aerodrom. Evo ga, Sane glumi Jaru. Idemo. Okej? Okej. Okej, okej. Ja sam upravo pokupio svoju kartu. Sada čekam. A, Sane završio. Sada čekam u Guka samo. Jeste, brate moj, moram da mi zastaviš ovo iza. Palili smo vlogu isto, re. Odno? Da. Ajde ti, da te ćeš uradiš najavu. Da, da, sad radim najavu. Sane, javi obo isto. Sada će Sane da uradi najavu za vlog. Tako da GG. A Sane mora prvo da jede, da se ne usede. Ono, brate, u fazonu kao jebote, ljudi me gledaju, znaš, ja snimam vloga. Da. Krati kao da... Da. Kao da sam poludio. Inače, ljudi, pričamo o tome koliko je Sane tu awkward, brate, da radi vlog. I bukvalno se plaši, ili da upali vlog, ja ne mogu da vera. Upali vlog, samo snimaj te, bro. Stisni dugme. Nije strašno, ljudi će da gledaju. Pravi se kao da se ne snima. Snimaj svoj život. Kapiraju te. Brate... Napišite kec u chatu. Ako hoćete da ovaj Bilme snima vlog, pošto lik je budala, brate. Boli me, kure. Vidi, fazon, mislim su pomerili gate i sada moramo da idemo da proverimo gde nam je tačno. Mi ovdje imamo sve, ali nije to, tako da sad ćemo da vidimo gde je. Čekamo ovog Bilmeza. A vidi ga guh, znači skroz pozadio stao. Kao, šta radi on? Šta, čime se on bavi? 7:30, Zagreb, Air Serbia, C3, New Gate. GG, shvatili smo gde smo. U Beogradu, brate, šumatore. Sane nas tara da... se masiramo na ove stolice ovdje. Ali ko to? Sad smo sedeli, bili tamo i krenuo da pišti, rekao. Ja sam mislio da možeš da sediš, razum, ali stolica primijeti kada niste platili i onda se ne otvara i ono da vas udubi unutra i krenuo da pišti. I što je to mene rekao kao, kako će oni da znaju da li to ne smasiraju, da što oni znaju da li meni udobno. Masiraj se, Sane. Masiraj se, Sane. To je to, Sane. Odluka je da pišam. Nemoj ostaviti kameru tu po resim za sobom. Nemoj da oni imaju... Neću ono meni da pišti tu. O, pali ga sam. Ko traktor da pali, vidi ga. O, pali ga sad. Podigni me gore. Je, to je to, Sana. Ujebote, pa skoro razlika kada radi i kada ne radi. Koliko smo se mi sjebali. Koliko smo se mi sjebali. Šumator je umiran.
Opa, prije tu pola. Ovo je ko da vozi space shuttle. A ti sad još nisi počeo plakat. Sad ću počet. Rekao već 5 puta da što će na kraju da bude. Da počne. Što će na kraju da bude. Počet će ono kad se kada nema da se vraćamo za pelkat. Evo mi osam užet. Došli smo security, dragi moji gadoci. Snimam i naočarama. Ali da, prošli smo security. GG, nisu nas zaustavljali, nisu bili u fazonu kao e. Moraš na neki jači security, kao kad sam išao za Los Angeles. Sam izvadili sve iz ranca. Sve. Koji to smak bio, brate? Ljudi, mi smo u busu. Idemo u busu do Zagreba sa aerodroma, brate, krećemo. Riješi. Sam 11, a... Skroz daš. Ovo je 15. Stoji D. Ljudi, evo nas u avionu. Još malo i povećamo. Ovaj snima, ovaj još nije počeo vlog. Kad će početi? Snimio si? Šta snimio? Laže, ja ti snimio. Šta snimio? Kad izlazi iz autobusa... Kad si izlazi iz autobusa snimio vlog. Lažeš, lažeš. Da, lažeš. Izašli iz aviona, sada smo ovdje na Pasuškoj, tako da sad kad prođemo ovako, prođem, idemo dalje, razumijem. Ljudi, evo nas ovdje, čekamo. Kofer. Hvala Bogu, čekamo sve kofere, zato što nisam, da sam ja jedini koji je ostavio kofera, bi se smorio živ. Ali ostavili su i ovi bilmezi, tako da boli me to. E, kad bi bio moj prvi, bilo bi super. Ozbiljno? U Americi, da. Zaboravio si u Americi? Ne, nego su grani. Ljudi, našli smo se. Vozač bukvalno je bio odmah tu, hvala Bogu. Tako da sad idemo u hotel, odmorimo i onda na infogame. Tako da GG. Ljudi, ipak check-in je u 2 popodne, sada je 10 ujutru, tako da ne možemo da uđemo u hotel. Mislim, mi smo u hotelu, ali ne možemo da se check-inujemo tamo. Tako da, sada ćemo ovdje malo da izblejimo, najvjerovatnije da odemo do Infogamer onda, da vidimo što ima tamo. Ne znam šta bi drugo radili, tako da, sada ćemo to i... I Sane dupali vlog. I Sane dupali vlog, da. Ljudi, uglavnom... Još uvijek smo u hotelu. Mislim, prošlo 5 minuta od prošlog videa. Uglavnom, još uvijek smo u hotelu, čekamo, javili su mi da možda će uspjeti nešto da srede. Tako da ako uspe nešto da srede, to bi bilo ekstra, da uđemo odmah. A ako ne, GG unlucky, to je to. Čekamo da nas pokupe, da idemo na Infogamer, pošto ovdje definitivno nema šanse da sredimo sad sobom. Tek posle 2. Tako da sad ćemo imati Infogamer. GG. Imam, o kako, efekat video. Ljudi, evo nas ovdje u autu sa ljudima iz Rampage-a. Došli su po nas. Ja ću sad ovdje da se vežem i to. Ljudi, stigli smo. Sad ćemo da vidimo kako ćemo da uđemo. Joj!
i da li će ljudi da nas jebu unutra ili neće. Ljudi, ja sam ovdje na Rampage štandu, imamo ovdje ljude koji prate to da se slikamo i to. Ćao ljudi, čao čao. Jako su dobri, jako su mirni, sad ćemo da se slikamo. Tako da, sad ću idemo ovdje da se slikam i to je to. A ovdje imamo ovdje proizvode sve od Rampage-a, morat ću nešto da ukradem odavde. Eto ga, idem. Okay. Ljudi, sad sam završio slikanje, slikao sam se fazno 2,5 sata, sada malo odmaram ovdje i posle toga ćemo da vidimo, sad je oko 1:30, tako da ići ćemo najverovatnije do hotela da se check inujemo, pa ću posle ponovno da se vratim, tako da, to je GG. Kako je osjećaj sanji? Odlično, samo što mi se spava. I meni mnogo, brate, umirem. Ljudi, u Uberu smo, vraćamo se nazad u hotel. Da se čak ima. Ljudi, ponovo smo u hotelu. E, sad moramo se čak ima. Ljudi, završili smo. Koferi su tu, sobe su tu, sve je tu. Sada idemo u našu sobu, konačno. Brate, mi jedva čekam da lajdem samo. Evo moje sobe. Evo njihove sobe, bukvalno jedan preko puta drugog smo. Tako da sad ćemo da uđemo unutra. Ok, stigli smo u sobu. GG, brate. Daj sad malo da skinem ovo sve i da odmorim konačno. Ljudi, evo nas ovde. Evo ga i Oliver stigo. Izbec, neću čujem rec. Izvijena, brate, izvijena. Izvijena stigo. Strašno. Inače, ko ne zna. Ja ćemo šlojet. Oliver je bio tu, kako se zove, mislim, on je meni familija, ujka mi je. To si sad rekao i nekad više, drugari su. Ali familija. Ma vidi se, mislim. Vidi se. Tako da sad idemo, nastavljamo dalje, idemo ponovo na Infogamer, idemo u kasne sate da vidimo šta ima tamo. Tako da, sad ćemo da krenemo, imamo zovem Uber. Bili smo na Infogameru, vratili smo se, mrtav sam. Idem da spavam, ne mogu više, brate, ne vidim na oči, ne vidim. Tako da, nekako žuri, molim. Sane žuri, će su sve ugaći ljudi, gledajte koliko on ispred nas otišao. Ono mu se Kenja. Tu je cijel skvad ovdje, ne vidi se glava. Idem sad da spavam, tako da vidimo sutra kada započnemo novi vlog. Peace out. Ćao. Peace out.